Da li ste znali da kada nešto jako želite da ostvarite, imate neki cilj, pored toga što osjećate prijatne emocije vezane za taj vaš cilj, radost, uzbuđenje, polet, entuzijazam, vi takođe osjećate nesvesno i negativne, neprijatne emocije. Znači, najčešće ih niste svesni, nekih možda i jeste. Tu se onda javlja možda da li sam dovoljno ja sposoban za to, da li ja to zaslužujem, neki strahovi, strepnje, neizvesnosti. I upravo sve te emocije vas drže dalje od ostvarenja svog cilja. PAT metodama možemo vrlo lako i uspešno da se oslobodimo tih neprijatnih emocija koje vezujete za svoje ciljeve, a takođe i od prevelikih, prejakih, pozitivnih, jer i one predstavljaju energetski naboj koji vas drži udaljenih od svojih ciljeva. I kada to uradimo, onda ste u potpuno jednom stanju smirenosti, trezvenosti, gde možete racionalno da razmislite i odlučite i donesete odluku koji su to koraci koje treba da preduzmete u ostvarenju vašeg cilja. Onda takođe, sa svakog pojedinačnog koraka radimo istu metodu oslobađanja od negativnih uverenja, negativnih neprijatnih emocija, prejakih pozitivnih, i onda ste vi u jednom optimalnom stanju da taj korak i izvršite. I tako, korak po korak, nećete ni primetiti kada smo zajedno došli do ostvarenja vašeg cilja, najlakše uz pomoć PAT metoda.